za ovu godinu isplanirali dosta toga što se tiče golobuka. Ono što se trenutno radi je, znači, preslačenje asfaltom ovog dela oko ambulante. To je problem koji je godinama prisutan, ovaj, ajde kažem, i delegiran kao problem sa putnom infrastrukturom u Golobuku. Ima dosta puteva u Golobuku koji će se sanirati u narednom periodu, gde će se raditi asfalt. Ovo nam je bio prioritet iz prostog razloga što je ambulanta na ovom potezu i nekako je najveća cirkulacija ljudi od samog centra dovde. Takođe, znači, od sutra krećemo da radimo i nasipanje atarskih puteva, bit ćemo nekoliko dana u Golobuku, krenuli smo da radimo krčanje vrzi na kraj puta, tako da, eto, kažemo, sve ono što nismo do sad radili, pokušat ćemo jedan veći deo poslova i radova da odradimo ovih dana, naravno, ako nas vreme posluži, i da budemo prisutni u Golobuku i nadalje. Ono što je veoma bitno i važno da kažemo i za meštane Goloboka, naravno pre svega mislim na naše najmlađe sugrađane, na decu, školu u Goloboku koja već, evo, skoro dve godine od kako smo pretrpeli onu elementarnu nepogodu, mi smo konačno uspjeli da dođemo do i da obuhvatimo, da kažem, sve te imovinsko-pravne probleme koji su bili na samom početku da ih rešimo. Ovih dana čekamo iz Direkcije za imovinu još jednu saglasnost i naša škola u Golobuku je ušla među pet škola koje će početi sa kompletnom rekonstrukcijom u narednom periodu da se rade. Još jedna od bitnih stvari je i to da smo tom mrežom u Ministarstvu zdravlja izgubili tu delatnost apotekarske usluge u Golobuku. Mi se trudimo ovih dana da vratimo apoteku i siguran sam da ćemo u narednim danima već imati potpuno jednu jasnu sliku što se tiče same apoteke u Golobuku. Mislim da će biti vraćena i mislim da će naši sugrađani moći da koriste tu uslugu u narednom periodu. Obišli smo sad i ambulantu u Golobuku, imali smo problema sa vodom. Problem je delimično rešen, vidjet ćemo šta će biti narednih dana što se tiče samog bunara. Radili smo na sanaciji, pa ako to urodi plodom, smatram da smo rešili problem, ako ne, imamo i backup varijantu i drugo rešenje što se tiče vode, tako da, eto, kažem, jedno po jedno, shodno našim mogućnostima, rešavamo i, eto, još jedan put, što se tiče i meštana sela Golobok, mogu slobodno da kažem da ćemo biti tu prisutni neko naredno vreme. Opet još jedno izvinjenje što do sad nismo bili, ali opet iz prostog razloga što smo se trudili i što smo, eto, pokušavali na sve moguće načine da svim građanima opštine Smederevska Palanka pre svega obezbedimo nova radna mesta. Vidite sami da je juče i predsednik Aleksandar Vučić bio na otvaranju i to jest na kamenu temeljcu u opštini Smederevska Palanka, tako da s jedne strane smo dobili jednu veliku investiciju koja će, siguran sam, sledeće godine zapošljavati i meštane sela Golo. Slavko Stevanović, poverenik Srpske napredne stranke. Mogu da se zahvalim lokalnoj samoupravi za ovo što smo počeli da radimo. Znači, mnogo je bitno za ovo selo naše da se uradi. Znači, 195 metra asfalta, ambulanta, seoski putevi, krasanje. Mi smo krenuli pre dve dana da krašimo ta seoske puteve, bagrenje i ovo brzine je ovamo tamo rastao. Znači, šta mogu da kažem? Zahvalan sam do srca.